Maranata, poštovani gledalci. Evo upravo počinje nova epizoda emisije Gluvo doba. Jedan od najtežih, a vjerojatno u nekom smislu najlepših delova na radu u ovakvim emisijama jeste zapravo izlazak na teren. I odlazak na teren je prilično zahtevan, zato što treba uložiti dosta napora, snage, putovanja, pa čak i sredstava da bi se to snimanje obavilo, ali je to sa druge strane veliko zadovoljstvo za onoga ko voli da razgovara sa ljudima, da čuje priče iz prve ruke, da obiđe ta neka mesta gdje su se neke stvari dogodile, da pogleda oko sebe, da zapaža prirodu i pre svega iskustva tih ljudi koji su nešto doživjeli. Mi smo imali poziv da posjetimo danas prestonicu, znači glavni grad, i da čujemo iz prve ruke priču nekih koji su doživjeli neke zanimljive stvari. Na prvom mjestu to je jedna dama koja nažalost nije željela da se vidi njeno lice, ali je imala da nam ispriča jedno svoje zanimljivo iskustvo vezano za pojavu neke kugle svjetleće koja je prošla na samo nekoliko metara pored nje. Iako u prvom trenutku skeptičan u odnosu na tu njenu priču, ipak rešio sam da sa mojim snimateljem odem na lice mesta, a usput i da vam pokažemo kako teče kompletna situacija vezana za snimanje na terenu, pa hajde onda sada da krenemo put Beograda i da vidimo šta se to dešava i šta je to doživjela jedna gospođa čije ime neću da pomenem. Krećemo na put i ja nam želim srećan put na današnji dan, a danas je Sveti Jovan Krstitelj, znači 20. januar, srećna slava onima koji slave sa malim zakašnjenjem, ali u svakom slučaju mislim da će ovo biti jedno lepo i zanimljivo iskustvo. Idemo. Dobro jutro, poštovani gledalci. Evo, poranili smo ja i moj kolega, prijatelj i snimatelj Dejan. Idemo na teren. Hteo sam čisto da vam pokažem kako se to radi i kako mi snimamo našu emisiju Gluvo doba. I ne samo Gluvo doba, nego sve reportaže koje snimamo na sličan način. A danas idemo nekim specijalnim povodom za Beograd. Prvo imamo gostovanje na nekoj televiziji, ali to sad manje bitno. A drugo, imamo i poziv istovremeno da čujemo svedočanstvo o pojavi neke neobične letilice iz prve ruke. I ovog zimskog jutra napolju je mraz, rano je, tek je svanulo. Mi smo se dali na put i jezdimo drumovima prema Beogradu, stari drum od Kragujevca. Evo, za par minuta stižemo na Svetinju. Znači, sad smo već ispred Čumića. I da imamo malo više vremena, svratili bi ovdje na još par mjesta da snimimo nekoliko reportaža, jer mnogo nas ljudi zove sa svih strana i imaju potrebu da svratimo kod njih i da nam oni ispričaju svoje paranormalne doživljaje. Ali danas smo vezani za vrijeme i bit će malo tesno sa vremenom, jer imamo mnogo toga da radimo. Pa ćemo napraviti jednu emisiju čisto o tome kako se to sve radi. Hoćemo da vam kažemo da je terenski rad istovremeno i vrlo zahtevan, relativno težak. Ustaje se rano, mora se spremi auto, da se pripreme kamere, mora se pripremi tema, morate biti u kontaktu sa tim ljudima kod kojih idete. Morate da znate zbog čega idete, jer ako odete tamo i neko vam potroši ceo dan, a ispriča vam neku nebulozu od 5 sekundi ili 5 minuta koja ne vredi ničemu, onda ste promašili taj dan. I znači, imate jedan dan bačen uzalud, dan života. Zato se vrlo dobro informišemo i tražimo unapred od ljudi kod kojih dolazimo da nam kažu detaljno šta su doživjeli, da bismo mi mogli da stvorimo sliku oko toga ili nađemo par svedoka, recimo 2 ili 3 svedoka, tako da ako nam jedan promaši, bar jedan nam ostaje kao rezerva da ćemo možda nešto dobro snimiti, neku dobru priču. I dakle, evo nas sada na putu, Poledica je na putu, ne smijemo da ne žurimo, Dejan do duše i ne žuri, on otprilike vozi negdje 100 do 120
Šalim se. Ako čuju panduri, bit će jurnjave za nama. Ne, normalno, vozimo 70 ovom prelepom prirodom. Ovo ima jednu svoju prednost. Gledamo Šumadiju i uživamo u pejzažima. Zaista tamo se vide takvi prelepi predeli sa vikendicama, šumarcima. A ponegde ima i poneka rečica, potočić, ono što mi volimo i baš o tome i pričamo. Koliko lepu zemlju imamo? Zaista imamo predivnu zemlju. Ajde, ispričaj mi, molim te, kad se to pre svega dogodilo i uopšte, znači, ovako slobodno, detaljno mi ispričaj kako je to sve bilo, šta si ti to doživjela ovde? Pa evo, ovako nisam sigurna baš kad. Da li je to bilo s proleća ili s jeseni prošle godine, ali nije bilo mnogo lišća. Topla, ajde da kažemo jesenja, neka noć, sve se stišalo, ja šetam psa, dođem tu u parkić, malo da odmorim, malo da kad se sve stiša čuje moje misli i Budeš malo sama sa sobom. Budem malo sama sa sobom i da malo porazgovaram sa Bogom. Bravo. I tako sam u toj nekoj mojoj muci zamolila ga: daj, molim te još jednom, daj mi znak da si tu, da mi nisi zaboravio, stavio i tako dalje. Ili pomagaj ili uzima, i tako mi je neka bila situacija. I sledećeg trenutka pogledam u pravcu ovih porova ovde. Na sredini negde visine leti sfera ili kugla, boje srebrnkasto zlatne, da li je providna, da li nije providna, ide i do blago narančastog, onako leti polako, bez šuma. Ja sam bila u ovom ovde parkiću i onako općenja kao jao, da priđem bliže. I sad prišla sam do ograde, znači tu koliko ima x metara, to znači traje sve, on leti, ja prilazim do ograde, vidim da ono polako, znači, leti. I imam vremena onda i da se vratim na početak parkića i da otvorim kapiju, da izađem i skrenem čak i pogled, da bilo da su vrata, kako sam hodala nazad, vratim otvor pogled, ona znači leti polako, da. I izađem iz parkića i na onom tamo drvetu, 2-3 metra ispod drveta sam stigla, ona je polako nestala. Znači tamo... Ono listopadno, nije bilo puno lišća, onako. Znači došla je do tog drveta i koliko je to trajalo. Da li si imao utisak kao da se ugasila? Kao da se ugasila. Aha. Fantastično. Koliko je to trajalo kod tebe? Ja stvarno ne znam što da kažem. Dobro, verovatno ne duže od recimo možda pola minuta, minuta, ajde recimo. Pa do minuta možda, pa možda, ja sad ovako... Od trenutka kad si ugledala, pa si izašla na kapiju, pa dok si krenula ovamo... Ja sam prvo krenula ka njoj, pa sam imala vremena i da se vratim, i da izađem na kapiju i da potrčim do tog drveta. Da. Koliko je velika bila ta sfera? Tako mi se čini. Ajde da kažem, to nije malo. Košarkaša lopta. A unutra je bilo nekog dešavanja, znači da se providi, da se ne providi dalje, ali nešto se unutra onako... Imala se utisak da unutra nešto ima? Da, unutra nešto, da, ima. Nešto...
neko kretanje unutra i znači boje te neke menje, predivna neka boja, da kažem, bež, slonova kost, ali sjajna, zlatna, onda baš onako sija. Jel'e? Nije bilo to mat, da kažem. A da, znači nego, praktično je svetlela kao? Da. I sjavala je neku svetlost? Sjavala je nešto, nije to bilo sad sve umereno. I onda sam mislila, hvala ti Bože, iako si mi dao znak, ovo je sasvim dovoljno znak, i lijep znak, da ne pomislim da sam poludela s kretnicima. Šta bi, kakve bi to znako inače na ovog dala, da ne, da ne šiznam što bi se dao. Ne znam što. Da li je bilo još nekoga te noći ovdje u parku? Ne, nikoga. Ja i moj pas. Samo ti i tvoj pas? Ja. Kako je reagovao pas? Da li uopšte reagovao? On je, pa, sve to bilo mirno i staloženo. On je sa mnom, naravno, stao, gledao i on. Ali je sve to tako stabilno bilo, mirno. Nisi se uzbudila, ništa. Ne, prosto neka blagost, radoznalost. Tako. Ali još jednom moram da te pitam, znači vrlo mi je bitna reakcija samog psa, znači nije ništa, nije ništa. Se uzbudio, nije ne. Nešto, a gledao je baš u njoj, si primetila da je pogledao? Ne, nisam sigurna, ali znam da je bio sam. Da, to razumem. Da. Da je u tom pravcu i stajao i to sad nisam njega. Da, ti si bila suviše zaokupljena. Da, njegovog prisustva, ali ovo mi... Da, ovo ti je privuklo pažnju. Da. Aha. Zato što, pitam te to zbog toga što su, životinje su vrlo često fenomenalni svedoci. Jer kad životinja odreaguje na nešto, onda smo sigurni da tu nešto ima. Znaš, sad može to da bude ili pozitivno ili negativno. U ovom slučaju očigledno da je bilo pozitivno. Jer da je pas zalajao, zarežao, značilo bi da on osjeća nešto negativno. A psi su vrlo senzibilni. Verujem to. I čim on nije negativno odreagovao na tu pojavu, bio je staložen kao i ti, ja imam utisak da je to tebi bio lični odgovor, gospoda. Da, čekaj, baš to. Ja pročitala sam negde, mislim, nekih predratnih autora. U vezi vlaške magije, da oni smatraju da su psi čuvari kapije i da su psi jedini životinje na koje ne možete baciti magiju, tako je. Da. Nešto. Jeste. Ja, pošto se bavim istraživanjem tih pojava, to ću obraditi uskoro u jednoj emisiji za Gluvo doba. Pregledao sam jako mnogo snimaka, baš to što si rekla, vezani sa životinjama koje osete nešto. I našao sam toliko snimaka gde se jasno vidi kako psi reaguju na nešto na što ljudi nisu mogli da reaguju. To je toliko očigledno i toliko jasno da je to prosto nevjerojatno. Tako da, i to uglavnom reaguju, recimo, na te neke negativne pojave, vrlo se uznemire, laju, reže i tako dalje. I sad, čovek ne vidi to što oni vide, ali posmatrajući reakciju psa može čovjek da proceni da tamo negde, recimo negde u uglu neke kuće ili negde tako nešto postoji. Ako pas ostane miran, kao recimo tvoj, onda je u pitanju najvjerojatnije pozitivna pojava. Ja se nadam da je to bio tvoj anđeo čuvar. Ja se nadam. Što je moguće, sasvim je moguće, znaš. Oni mogu da nam se jave u takvim situacijama kada smo u nekim kriznim ili teškim situacijama i naravno kad se obratimo gospodu, ljudi to teško mogu da razumeju, ali ja im neprestano govorim, pokušavam da otvorim oči u tom smislu da kada imate neki težak i veliki problem, sada govorim svima koji budu gledali u emisiju, verovali vi ili ne, ali zamolite gospoda onako otvorenog srca i praktično ako zavapite iz duše i tražite mu makar znak, kao što je to, neću da kažem ime, uradila. Lepo ste to rekli, makar znak. Makar znak, budite sigurni da ćete dobiti znak. Gospod nas nikad ne ostavi neutešene i poslaće vam bilo kakav signal ili znak da je čuo to što treba da čuje i da zna za vas, kao što i zna za svakog od nas.
to je vrlo bitno da razumete da ima neko ko brine o vama i da svaki problem može da se reši. Svaki problem može da se reši, samo treba da znamo kome treba da se obratimo. Tako da ova priča je fenomenalna i zaista mi je drago što si nam ispričala ovo. Znači, ja sada ovo ne smatram klasičnim viđenjem NLO-a, da ne bi neko pomislio da si ti, da mi pričamo o letećim tanjirima. Ne, ovdje imamo jednu paranormalnu pojavu, to je evidentno, a o čemu se radi mi samo možemo za sada da nagađamo ili da nas čujemo. Ali je to po meni, znači to je bio znak ili jedan mali lični poklon tebi da znaš da će sve biti u redu. Ne, drugi put, baš sam to pomislila, tražila sam znak. Prvi put kad sam tražila, tražila sam samo pleća da izdržim. Rekao, Bože, što sam tako skromna? Boga mi poželim nešto. Da, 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 da. Kad je već neka situacija, jel da? Da, da, da. Ali eto, čovjek... Dobro, skromnost je vrlina, ali... treba znati da Bog ima sve moguće što nama treba i da nam može davati beskrajnu mnogo. On je neiscrpan. Znači, slobodno tražite od njega. Slobodno tražite od njega. Ovaj, on zna koliko će vam dati i koliko god da vam da, to je dovoljno za vas u tom. Lete malo iznad grada. Nećete valjda da zidate ovdje nešto? Ne brinite ništa. Ništa. Ne. Da god prazno ne. Mesto nađeš, ti zgradurinu posadi. Mi to svi ovdje. Ja ma da bi mogli. Kad vidim nekog da slika, ne, Boga kao, mi ne. Ali da Boga mi ne biste mogli. Gdje ja mi se dopada? Da, kao plakat sljedeći. Ovdje ćemo da zalepimo svi stanari. Ovdje ćemo dovesti jedno 50 tona zemlje smo planirali. Napravit ćemo veštačko brdo da bi deca mogla da se sanjaju. Zar ne bi? I evo, čuli ste svjedočanstvo ove gospođe koja je zaista doživjela nešto zanimljivo i kao što smo mogli zaključiti iz njene priče, pojava koju je ona vidjela je mistična, u smislu ne znamo da li je to bio NLO, neki objekat koji je metalni, sferični, jeste... Da li je to zapravo neka manifestacija nečega drugog? Ja lično mislim da je ovo njoj bila poruka od jedne sile, zato što se ona obratila lično gospodu u trenutku kad je bila u nekoj velikoj krizi. I kao i uvijek, kada se Bogu obratite, onda se on javi, možda ne istog trenutka, ali vrlo često će sačekati, jer on najbolje zna kada treba da vam se obrati. Dakle, po meni, ovo je bila manifestacija duhovne sile, ne tvrdim apsolutno 100% da je to to, ali po meni jeste. I u toku dana, nakon što smo gostovali kod nje na Novom Beogradu, obišli smo još nekoliko ljudi, snimili smo nekoliko zanimljivih reportaža, ali ćemo njih prikazati u nekoj od sljedećih epizoda. Do tada, ja vam želim laku noć, sve najbolje i vidimo se ubrzo. Maranata!